Ćao! Danas ćemo raditi trening za stomak i leđa. Radit ćemo 4 vežbe, nakon toga minut pauze i krug ponavljamo još 3 puta. Prva vežba, spuštamo se na stomak, podižemo istovremeno ruke i noge, a onda se dižemo u izdržaj. Vežbu ćemo ponoviti 10 puta. Naredna vežba je za gornji deo stomaka. Radit ćemo pregib trupa i vežbu ćemo ponoviti 20 puta. Spustite se na leđa, noge savite u kolenima, a ruke stavite iznad glave. Naredna vežba je vežba iz izdržaja. Stanite na šake, telo je pravo, čvrsto držite stomak i kolena približavate ka grudima. Naizmenično jedna pa druga noga. Vežbu ponovite 20 puta. I četvrta vežba je vežba za stomak. Uključit ćemo bočne trbušne mišiće. Lezite na leđa, savite noge u kolenima, odignite telo i pipajte jednu pa drugu petu. U slučaju da se osjećate naduto ili vam je potreban neki napitak da vas pokrene, ja u tom slučaju preporučujem limunadu sa peršunom. Peršun je jak diuretik, a osim toga je i antioksidans. Meni je to omiljeni jutarnji napitak. Ćao!